profesor verske nastave u Zemunskoj gimnaziji. Moj dugogodišnji prijatelj, mi se znamo, još imamo zajedničkog duhovnog. I brat Aleksandar je jedan od ljudi koji je sinod misionar, timu koji u godinu te misionarske teme obrađujemo. Kao što sam očas rekao, brat Aleksandar je zadužen, radi to zaista na jedan poseban način, verujte, toliko britki, toliko kristalno jasnim. Svaki ateista koji bi pročitao taj tekst, kažem da bi prešao u pravoslavlje. Meni je zanimljivo uvek bilo ko sve čita njegove tekste. Inače, eto, pošto je on skroman čovjek, on neće mnogo o sebe govori, on je bio student generacije na Bogoslovnom fakultetu. Jedan od ovi prvi među jednakima. Tako da imat ćete šta da čujete od njega, ja ću se pridržati za 15 minuta samo da dovršim ovaj predvršak. Brate Aleksandre, izvoli, osjećaj se kao u svojoj kući, tamo tvoje zajednice. Hristos vaskrsle. Eto, ono što je rekao više nego što. A znate mi, vjerovatno, dolazio sam ovdje prije. Da. I misionar? Da, tamo sam aktivno pričao. Neću vam danas o ateizmu i o tome, druga je tema. Molim? Kako nas to majmo? Kako nas to majmo? Da. To je pitanje za biologiju, da. To je pitanje za teologiju. Dakle, današnja tema, liturgija, etika i estetika, asketika, liturgija, etika i asketika. Reći ću vam šta je smisao teme, ali kao jedan šlag o temi naveo bi jednu misao Svetog Augustina, koji kaže samo ljubav tvori svetost. Dilectio sacrum facit. Dilectio ljubav na latinskom, s tim što Sveti Augustin koristi 3 reči za ljubav. Dilectio, amor i caritas. Ima razlike, mi to sve prevodimo sa ljubav, ali ima razlike, dakle, u pojmu. Dilectio znači jednu ljubav, zapravo jedan odnos prema zajedništvu. A u grčku agape, tako nešto slično i dilectio. Vrlo važna konstatacija sve za ovu temu o kojoj ćemo danas. Da pomenete ljubav i svetost i kada pomenete i etiku i asketiku, i liturgiju ne, to je nešto hrišćansko. Pomenete etiku i asketiku, to svaka religija podrazumeva svoj podvig. Ima i neku svoju priču o svetosti, na neki način se govori o svetinji i o hrišćanstvu, ali liturgija, sve su 3 grčke. Liturgija u prevodu znači narodno delo. Narodno delo, zapravo naroda, kog naroda? Božijeg naroda, dakle, delo naroda Božijeg tvori, prisutnjuje ništa manje nego carstvo nebesko. Zato ja kažem, treba da znamo zaista šta je sveta, ako će to sigurno uticati na naše ponašanje, na njoj. Ja često znam i da kritikujem, pisao sam dosta o tome, neke pojave na svetoj liturgiji koje remete ono što liturgija jeste, a jeste stvarno prisustvo carstva Božeg, ikona onog budućeg carstva. Tog carstva je upravo ikonično sada i ovde kroz svetu liturgiju. Kažem, kritikovao sam malo i pisao o tome da, recimo, na liturgiji ne bi trebalo da bude mesta za neku individualnu molitvu. Imate ljude, traje liturgija, onda ovde tamo ide pred ikonu, pa se on moli tamo nešto Bogu za sebe, ima nešto posebno da kaže Svetoj Petki, tada stane tamo i takve stvari. Nema klečanja za vreme sveta. Nema klečanja, dakle, stoji se pravo. Nema velikih metanija za vreme. Što sam pomenuo, i ispovest, i veliko metanije, i neka individualna molitva. Sve je to nekako deo onoga što prethodi ispovesti, niti ikakvog uniženja čoveka. To je mesto vaskrslog čoveka, uspravljenog čoveka, zato mi stojimo na liturgiji. I kada vršimo metanije, vršimo ona mala, pojasna. Sve to ukazuje, dakle, na značaj svete liturgije. Kažem, iz tog značaja i znanja šta je sveta liturgija, trebalo bi da... Liturgija, još je važno reći za nju, da je liturgija ništa drugo nego prisutni sami Hristos. Sin Božiji koji je postao čovek, koji stoji pred svojim ocem i moli. Se saberemo na liturgiji zajedno svi, zakon i verni narod. To su 4 službe koje konstituišu crkvu. Ako jedna izostane, nema crkve. To da znate, ne može bez naroda vernog, laos ili verni narod, ne može da se služi sve. I to je vrlo važno da znate da verni narod služi liturgiju. Kako piše oni našim crkvenim kalendarčićima, da sluša, kaže, službu Božju. Ne dolazi narod da sluša službu Božju, nego da služi. Narod služi jer je služba, laos je služba, dakle, sveštenik služi za ono što je njegova služba, episkop za ono što je njegova, đakon za ono što je njegova, a verni narod, laos, dakle, za ono što je njegova služba, dakle, služimo svetu, to je vrlo važno. Dakle, kad se tako zajedno saberemo u svetome, na svetoj liturgiji, mi smo to njegovo preuzeto po oploćenju, mi smo to, uzevši tu prirodu, on je uzeo nas. Da se saberemo
to je Bogov čovek. Jedan stvarno duboki događaj i zato kažem, teško da možete ovo naći u nekoj. Etiku i priču o tome možete naći. Etika opet ide od grčke reči itos, što znači običaj. To je jedna praksa, jedan običaj, nekakve norme ponašanja koje izviru iz neke običajnosti. Ono što je uobičajeno, mustra ponašanja. I ono varira od civilizacije do civilizacije. Naravno, postoji i nauka koja se zove etika, tačnije filozofska disciplina koja se zove, pokušava da da odgovor na pitanje upravo to šta činiti, kako uspostaviti jedan princip ispravnog delovanja za sve ljude. Međutim, teško da možete delovanje svih ljudi svesti pod jedan princip i onda pre možemo govoriti o etikama nego o jednoj univerzalnoj etici. Svi narodi, nekako sve kulture imaju neku svoju etiku, pa i religije manje više. Negde se slažemo, negde se ne slažemo, imaju neku svoju etiku. Čitao sam jedno interesantno, baš ovo što želim da vam kažem, koliko je to relativan pojam. Jedan je istraživao tamo u nekoj prašumi, neko domoroce, jedan pleme, baš taj pojam dobra i zla, kojima se etika bavi, pa je pitao jednog domoroca da mu definiše šta je to dobro, a šta je zlo. I on njemu rekao, kaže, dobro je kada mi opljačkamo susedno pleme, a zlo je kada oni opljačkaju nas. Tako da je to vrlo relativno. Svakako, etika podrazumeva načela ispravnog delovanja i hrišćanstvo ima svoju etiku, ali obzirom da, kažem, postoje mnoge etike, onda je ispravno govoriti o hrišćanskoj etici kada je u pitanju, jer ona podrazumeva mnogo toga, da čim se mi hrišćani ispravnije govoriti o hrišćanskoj etici. Vidjet ćemo na kojim načelima ona stoji, odakle crpi. I asketika, opet grčka reč, askisi, što znači vežba. Odatle ide askeza, dakle podvig, zapravo to je vežbanje. U kakvom su odnosu? Dakle, podvig bi bio vežbanje u toj hrišćanskoj etici. Zapravo crpi svoja načela iz onoga što liturgija jeste projava tog našeg, u koji verujemo, dakle onaj krajnje carstvo nebesko koje čekamo. Iz tog, dakle, načina postojanja mi crpimo svoja načela. I kakve sad to veze ima sa onim što sam rekao na početku? Tu nisu neka načela, kao što obično etika obrazuje načela, dakle da racionalno prodre do nekih principa ispravnog delovanja. Ta načela se zapravo izvlače iz jednog odnosa ljubavi. Zato je cilj etike ljubav. I cilj zakona je ljubav. I njihov cilj je ljubav. Dakle, ne zakon kao zakon u nekom juridičkom, pravničkom smislu, da sad imate zakon, pa sad ko prekrši načelo bude kažnjen. Ako ne prekrši, on bude nagrađen. Ne, nego zakon treba da bude učitelj ljubavi, da nas dovede. Ako pažljivo pogledate 10 Božjih zapovesti, vidjet ćete da se prvih 4 odnosi na odnos čoveka prema Bogu, a drugih 6 na odnos čoveka prema drugom čoveku, Bogu i bližnjem. Šta kaže Hristos, koje su najveće zapovesti? Ljubi Boga i ljubi bližnjeg svoga. To je to. Dakle, cilj zakona jeste zaista. I zato je moguće, recimo, zašto je važno da ovo znamo? Zato što je moguće da čovek ispuni, recimo ne ubije, ne kradi, ne čini preljube, ispuni čovek to, a ipak ne dođe do ljubavi. I onda moguće je da čovek poštuje neka načela, pa i ova hrišćanska načela, a da ipak naša hrišćanska etika, da li ima smisla, jeste da ispitamo da li imamo ljubavi. Odnosno, da li živimo liturgijski. Jer ta ljubav je danas je teško i to objasniti, jer danas se svašta podrazumeva pod ljubavlju. Kad kažete ljubav, to ljudi svašta danas podrazumeva, ali za nas hrišćane ljubav je jedan događaj zajedništva. Liturgija, to je jedan epicentar ljubavi o kojem ja ovde sada hoću da govorim i odatle, dakle, izvire. Šta to znači? Morali bi sad da počnemo od prvorodnog greha. Koji je to naš problem, pa je morao Bog da nam daje zakon? Kakve smo to mi odnose zaboravili? Smo to zaboravili? Šta je ljubav? Čela, kao vaspitači, koji ponovo naučimo ljubavi. Vidite, kada otvorite prve stranice Biblije, ona priča o Adamu i Evi, ona je zaista jedna duboka knjiga i ima mnogo načina, postoji mnogo načina da se, znači mnogo toga može da nam kaže ako je na pravi način priđemo. Nažalost, sve češće se čuju neki pogrešni prilazi. Evo, ja često čujem da ljudi taj deo Biblije čitaju kao nekakav udžbenik biologije, pa onda objave rad tamo teorije evolucije, šta ti je znam. Nije to smisla. Hrišćani ne treba da čitaju Bibliju kao poslednju naučnu. Biblija nije pisana sa namerom da čoveku pruži, čak i sama nauka
Ako istinu razumemo kao nešto nepromenljivo, bi drugačije bila istina, ali ako je promenljivo, onda nije istina, treba biti nepromenljiva. Tako nešto u nauci ne postoji, jer nauka, ako iko sumnja, to je nauka, dakle, ona i zato i napreduje. A čim nešto napreduje, ne možete tu da govorite o istini u apsolutnom smislu. Čim napreduje. Jedina možda nauka koja bi se mogla nazvati istinitom je matematična, dakle, uvek ista. Dakle, nije se menjala tamo od Pitagore, pa sve do dana današnjeg i nikada se neće promeniti, zato što je istina. Ove druge nauke su promenjaju. Dakle, prvo što je, nema baš puno smisla govoriti o apsolutnim istinama u nauci i ne treba onda ni Bibliju posmatrati tako da je sad ona nama otkriva nekakve naučne istine. Ne otkriva nam nikakve naučne istine, otkriva nam nešto drugo. Konkretno ovde, evo, u knjizi Povstanja, otkriva nam ovo što hoću da vam kažem, koji je to naš problem, kakve smo to odnose zaboravili, kako smo zaboravili ljubav. Vidite, kada je Bog stvarao čoveka, Adama i Evu, tamo u originalu imenica Adam, što znači zemljanin, zemljanko, biće. Tamo kada kaže Bog da stvorimo čoveka kao zajednica, jel tako? Pominje se Adam, ali u originalu stoji Adam bez člana, u hebrejskom član, dakle i bez člana, imenica Adam, Adam, jel? Kao u engleskom, kad kažete man ili a man. Man je čovek uopšte, a man je neki čovek, jedan čovek, a the man je neki konkretni čovek, poznati čovek. Tako i ovde Adam je imenica u jednom opštem smislu, u širem smislu mogla bi da znači ljudsku prirodu, uopšte čovek. A Adam je jedan konkretan. I kada Bog kaže da stvorimo Adama, kao što smo mi, on tu koristi, da tu se podrazumeva da stvara kao takvo, dakle, prirodu, ljudsku vrstu, ako hoće tako da tumačimo. Adam u sebi sadrži, dakle, tu ikoničnost Boga, u smislu da je jedan, a u sebi sadrži mnoštvo. Imate primer, ja to kad sam tumačio, pa sam neke malo i savlaznio, što me gleda. Jer ljudi obično pristupaju to bukvalno istorijski, tom delu Biblije, i onda ja ovako nešto pričam, malo se zgrosim. Imate lepo tumačenje, ja kad sam to našao kod savremenih otaca, kod svetog Sofronija Saharova i kod njegovog duhovnog učitelja Silvana Atonski jeste, kod njih sam upravo to našao i jedno sam se jako obradovao, imao sam onda autoritet pored sebe. Kad mi neko kaže kako, ja onda poturim njih i onda se oni smiju. Oni su se molili Bogu, Silvan Atonski je po uzoru na njega i njegovo duhovno čedo sveti, da Adam ponovo bude cel. Adam kao jedna opštost, kao jedno kolektivno biće, se raspalo. I mi sad postojimo bukvalno tako. Mi ne trebamo jedni drugima da bismo postojali. Nema potrebe da budemo u zajednici. A vidite, Bog je hteo da ljudi postoje kao zajednica, po uzoru na njega. Kaže sveti Sofronij Saharov, mnogoipostasni Adam. Jedan Boga, tri ipostas, tri ličnosti. A ovde on pominje mnogoipostasnog. Jedan čovek sa mnogo ipostima koju projavljuje. Dakle, ali jedno mnoštvo koje treba, da bi bili jedan čovek, treba da budu u zajednici, po uzoru na Boga. Jer Bog je Otac, Sin i Sveti Duh, a ipak nisu tri Boga, nego jedan Bog. Zašto? Zato što su njih trojica neodvojivi jedan od drugog. Oni ne mogu da postoje svak za sebe, jedan bez drugog. Oni, dakle, postoje u jednom večnom odnosu ljubavi. Nerazdeljivo jedan od drugog, u jednom večnom odnosu ljubavi i zato su jedno. Kaže Sveti Augustin, ne jedan, nego jedno. Ne samo on, nego i drugi sveti oci. Dakle, nisu jedan, nego jedno. Trojica su, Otac, Sin i Sveti Duh, ali to nije politeizam, nije mnogoboštvo. Nisu tri Boga, nego jedan, zato što ih ne možete spojiti. Po uzoru na Boga, Bog tako stvara i čoveka, da čovek postoji kao mnogoipostasan u zajednici. Međutim, šta je Adam uradio? Pričajte dalje. On je kroz ono neposlušanje Bogu, da prvo odbio Boga, ne trebaš mi ti, posle Kain ubio Avelja. Ne treba mi Bog, ne treba mi čovjek. Ja sam sam sebi Bog. To je taj naš problem. Dakle, taj egocentrizam, egoizam, umišljaj da možemo da postojimo sami za sebe. I to rasparčavanje, to razdvajanje je zapravo početak smrti. Jer umiranje jeste, smrt jeste, kako hoće kažu, razdvajanje. Razdvajanje na više nivoa bića. Dakle, prvo razdvajanje čoveka od drugog, čoveka od Boga, čoveka od drugog čoveka. Dakle, na tom ličnom planu, na životu, kao ličnoj dimenziji, kidate odnos sa Bogom i sa bližnjim i postojite kao individua. Tu već umirete kao ličnost. I ona fizička smrt kada se duša razdvaja od tela. A uvek je to prisutno, to razdvajanje. Nasuprot toga, život je zajednica, opštenje mnogo, spajanje duše sa telom, psihosomatsko biće, ali to nije kraj, još to nije živi čovek, jer da je to živi čovek mi ne bismo umirali,
potrebna je zajednica, sjedinjenje mnogih, ali ne prosto između ljudi zajednica, jer ljudi su stvoreni, sami sobom ne mogu da postoje večno, nego je potrebna zajednica sa živim Bogom. Dakle, zajednica ljudi između sebe i zajednica, tek tada možemo da govorimo o istinitom biću. Iz tog razloga je Bog postao čovjek. Sin Božji postaje čovjek upravo da bi mnoge ujedinio u jedno telo, u jednog Adama. Sveti apostol Pavle kaže da je on novi Adam, ujedinjuje ih novog Adama i tako sabrane uvodi ih u taj život Boga, uvodi ih u taj večni odnos i taj događaj, dakle, istinitog bića. I dakle, naša hrišćanska etika ide upravo iz toga. Mi izvlačimo principe upravo koji će da nas vrate ovakve kakvi smo sada, dakle, manje ili više, ali svi izreda, najviše volimo sami sebe. Dakle, hrišćanska etika nam sada pomaže da mi počnemo da razmišljamo na drugačiji način, pokazuje nam uzor, a ko su uzori drugačijeg postojanja, koji su prvi je uzor Hristos, sam je prvi uzor, Hristos kao čovek, ne samo kao Bog, nego prvenstveno kao čovek, jer imate onu borbu njega sa samim sobom, kada je trebalo da strada, jer on imao dve prirode u sebi. Imao je ljudsku koju je dobio u vaploćenju i zaista ljudsku prirodu. Dakle, on je osjećao sve što i mi osjećamo. Sve je osjećao isto, kao i mi. Potpuno jednaku prirodu je imao naše. I imate onaj moment kada se približava onaj čas ovog stradanja u onom Getsemanskom vrtu, tamo, on je ostao sam na molitvi Otcu. Kaže, oče, ako je moguće da me mojiđe čaša ovo, kaže, šta govori? Boji smrti. Sad neko kaže, kako ga strah on Bog? Pa nije ga strah kao Boga, nego ga strah kao čovek prirodu. Ali je to sad je interesantna stvar, da je jedan isti, on ima i božansku i ljudsku prirodu. Dakle, jedna ličnost pojavljuje jedno i drugo. Ali ipak to što je Bog nije omelo da naša priroda postoji tako kakva jeste. Ali šta kaže? Ne kako ja hoću, nego volja tvoja. Tu on sad ispravlja to i uvodi, ostaje u toj zajednici sa Otcem. Ne želi da je kida ni po cenu, pa ni po cenu stradanja. Jer priroda ga vuče da izbegne stradanje. Petar mu je govorio, nećeš ti u Jerusalim. Šta mu je rekao Hristos? Idi od mene, Sotona. Nazvao ga je Sotonom zato što Sotona ili Satana znači protivnik Božiji. Naravno, nije Petar bio Satana u nekom smislu đavola, tako, nego je po slabosti svoje, po ljudskoj slabosti, hteo da nagovori Hrista da odustane od stradanja. To je nekako prosto ljudski, spasi čoveka, spasi svog učitelja, da ne strada. I on je rekao, vidi od mene Sotono, kaže, jel ne želiš što je Božije nego što je ljudsko? Slušaj, što tvoje ljudsko u sebi. I tu borbu je upravo u samom sebi, tu borbu između dve volje, između dve prirode, božanske i ljudske, dobio i pobedio. I on nam je prvi, dakle, prvi uzor hrišćanske etike. Sledeći uzor za njim su nam i sveti. Sad ovo, kada je u pitanju svetost, da kažem da su svi u crkvi sveti. I to sad mnogi se opet sablažnjavaju kad je to kaže, kako su svi sveti? Pa svi su sveti u crkvi, samo crkva neke ističe, kanonizuje, kako kaže, ističe da bi nam bili uzori, nama koji smo još u borbi u toku istorije, da nam budu uzori. A svi su u crkvi sveti. Se ne dobija, sad ovde moram da budem pažljiv kako ću to da vam kažem, da ne bi... Ne dobija se svetost kroz podvig. Da se svetost dobija kroz podvig, onda bi i budisti mogli da budu sveti. Svetost se dobija, on je jedini svet. Kad kaže sveštenik, svetinje svetima. A šta odgovaramo mi? Jedan je svet, jedan Gospod Isus. On je svet i mi u jedinstvu sa njim dobijamo, naravno, kako? Kroz pričešće, kroz sjedinjenje s njim, ali sad tu treba biti obazriv. Jer mnogi pričaju o ovome, pa onda ispadne da podvig nije bitan. Samo se ti pričešću i nije bitan podvig. Pričešće podrazumeva pričešće Hristovom čoveštvu, tom novom Adamu, novom čoveku, ali pričešće podrazumeva i pričešće volje njegove. Kao što je on pričasnik volje očeve. Jer Otac, Sin i Sveti Duh imaju jednu volju. Nemaju tri volje, nego jednu volju ljubavi. Tako ta volja silazi ka nama. Dakle, i mi treba da imamo jednu volju sa njim. Zato on i kaže, onaj ko mene ljubi, zapovesti moje drži. Pričešće je jedan širi pojam, nije to samo prosto pelcovanje Hristova. Kao vakcinacija, znate, ideš pričešćuješ se po automatizmu, a dela to, toliko i nije bitno. Jeste bitno, važno je. Ali ne dela u smislu kao nekakva svetovna etika, da su načela kao načela bitna. Ne načela kao načela, nego je bitna ta volja,
ali volja je tu zapravo projava bića. Nije volja tu nekakvo juridičko načelo, nekakve ideje, pravde i pravednosti sa kojima treba da se mi ukalupimo. Ne, nego je to jednostavno projava. Dakle, to bi bila hrišćanska etika, a asketika bi bila vežba u svemu tome. I podvig, pitanje da li valja ili ne valja, jeste upravo da li nas podvig vodi u liturgiju ili nas odvodi od liturgije. Znaćete da li ste na pravom putu podviga i da li vaša asketika sleduje zaista hrišćansku etiku, odnosno da li vas zaista uvodi u istinito biće, onda kada vas liturgijski, jer to je srce, to je duša, to je suština crkve. Nažalost, moguće je da asketika, moguće je pričati o hrišćanskoj etici van. Upravo zato što ljudi neki koji to rade nisu vezali hrišćansku etiku i hrišćansku asketu. I zato je to moguće da shvatimo hrišćanstvo tako što ćemo da budemo, podvižnici, da postimo, da, metanišemo, da bdijemo, da činimo i milostinju i to je to. Međutim, to što smo napravili raskol, to nema veze. I što tamo ne idemo na liturgiju jer je sveštenik novotar, ili šta ti ja znam, ekumenista. Nažalost, primjera da imate podvig, stolja gledano, zaista i to je jedan ozbiljan podvig, a ipak zaista podvig može da ima. To je onaj moment je nejedenje. A nejedenje samo po sebi je ništa drugo nego nejedenje. Ono nije ni dobro ni loše. A može da bude i dobro i loše. U našem kontekstu, asketska disciplina, post, to kaže tamo negde Sveti Ivan Zlatovosti, ti nisi postao blag, krotak, sposoban da zajedničariš, znači blag, krotak, sposoban da gledaš u lice drugog čoveka. Ako nisi postao takav, pa što si, kaže, onda telo muči? Ništa. Dakle, kažem, imamo slučajeva da je podvig veliki, a da crkve nema. Čak šta više, se crkva i razgrađuje u ime podviga i u ime nekakve etike i nekakvog, po znacima navoda, Božijeg zakona. Da vam ne pominjem imena, dobro informisani i znate, imamo priliku da živimo vreme i događa, ne moramo sad o raskolu da čitamo više iz prilike da o njemu slušamo i da čak i komuniciramo, jer ja imam i neke koje poznajem koji su tamo, ljudi koje znam i koji su mi dragi ljudi, a koji su tamo. I tačno osetite to da je ta nesposobnost da je vidna i jednostavno on je shvatio podvig i shvatio etiku kao jedno načelo koje treba da sledi. A upravo po tome se razlikuje hrišćanska etika od svih drugih. Jer u islamu, recimo, tamo isto imate gvozdenu etiku. Oni stvarno imaju disciplinu gvozdenu. Kod njih je sve, čitava vera zapravo priča o tom, kako kažu, hiram i halal, zabranjeno, dozvoljeno. Nema ti šta da pitaš zašto je zabranjeno, zabranjeno i gotovo. I sad nemoj da radiš to što je zabranjeno, radi ovo što je dozvoljeno i dobit ćeš, što kaže vladika Atanasije, pilav u raju. I kako se zove ove hud. Dakle, načela kao načela, koja mogu da imaju logike i ne moraju da imaju logike. Kod nas to nije tako. Kod nas uvek možemo da istražujemo zašto nešto radi. A konkretno ovo radimo upravo da bismo izlečili, kako da kažem, ono čime smo svi inficirani tim prvorodnim grehom, to svoje samoljublje. I nama je podvig i hrišćanska etika su nam potrebni do kraja života, ovog našeg istorijskog života, jer do kraja života treba da učimo tu ljubav. Podvig i hrišćanska etika neće biti potrebni kada dostignemo svetost. Jer onaj koji voli, njemu ne moraš da govoriš ne ubi, ne kradi, ne čini preljube, ne svedoči lažno, nemoj ovo, nemoj ovo. On voli i on nema. Ljubav ne može da greši. Tome se radi. Ali do ljubavi treba stići, a prvenstveno savladati samoljublje. I pazite, savladati ga tako da od njega ne ostane ni kamen na kamenu. Na takav način savladati samoljublje da ste spremni čak i da preuzmete greh drugog čoveka na sebe, a da njega oslobodite. I ovo je isto jako sad važno. Ja sam imao prilike da peštenici nekada reaguju kada je ovako. Tolerišeš greh. Tolerišeš grešnika. Toliko slomiš samo to, to je krst Hristov. Da isprazniš drugog od greha i da preuzmeš. I da se ne odričeš bližnjeg. Iako je grešan. To je hrišćansko. A vidite, to etika, to već nema veze sebi. Etika kaže, ne, loš čovek, nemoj sa njim. Šta će ti on? Zabranjeno ti. Evo, pominjao sam islam. Njima je zabranjeno da sa Indusima sedu, jedu i piju. Zašto? Zato što su mnogobošci. Sa hrišćanima mogu, jer mi smo monoteisti i sa jevrejima. Sa njima ne mogu. Zabranjeno i to je to.
Hrišćanska vera je lepa upravo zato što ti ne zabranjuje da se otvorim prema svakome čoveku. I mogu da vam kažem, pošto radim u školi sa tom generacijom, što kažu te najgore godine, ima tu dece i ovakve i onakve i roditelje i ovakve. Drugih ljudi koji dolaze, sa kojima dolazim u kontakt i ovakvih i onakvih, i hrišćana i nehrišćana, i verujućih, i ateista, i antiteista, i da, svega i svačega, što kaže pod kapom gospodina. I mogu vam reći, iz nekog iskustva, nekada sam ja možda dok sam bio malo mlađi, išao tom nekom, kako da nazovem, Vladiko Atanasija, tom nekom zurlovskom logikom, silom, ne, tako je to, Bog će te kazniti. I onda sam vidio da od toga nema ništa, da to samo odgoni ljude i samo ih utvrđuje u zaplati. Jer čoveka kad napadnete, on se osjeća ugroženim i on ima potrebu prosto prirodu da se brani. To je tako. Jedini način da menjate čoveka, dakle, hrišćansko je učenje, ja sam spreman da to stanu što kažemo pred sabor da ovo govorim, da meni je strah, hrišćansko je učenje da prihvataš bezuslovno čoveka. Grešnika prihvataš i voliš bezuslovno. Grešnika, pravednika, jednako sve. Pravo kao što Bog voli. A to ne znači da voliš njegov greh. A to ne znači ni da ga kinjiš i opanjkavaš pred svakom. Ti si grešnik, hajde da se popraviš nego. Zna se mera i kada i kako. Jedini način da možete nekoga, to vam sad govorim iz iskustva, da popravite, da pokrenete na pokajanje. Jedini način, ne uvek uspešan, naravno, jer da je uspešan ne bi se pad ni desio. Ne bi se pad ni desio, da je Bog mogo to da uspe, ne bi se padio. Eto i Bog nije mogo da uspe da mi ne pogrešimo. Smo slobodni, pogrešili smo tako. Jedini način, dakle, da čoveka dobijete za pokajanje jeste da ukažete, da volite i ljubite njegovu slobodu, da motivišete njegovu slobodu. Jedini način da on osjeća da ga vi volite bezuslovno, jedini način da ga zaista. Jer samo slobodan čovek kada je pokajanje, Grci kažu metanoia, preumljenje. To je preumljenje. Čoveku treba da se upali lampica u glavi. Ne možeš da izazoveš pokajanje tako što mu pretiš kaznom ili možda nudiš nagradu. On će možda, kad mu pripretiš kaznom i da se uplaši pa da radi kako mu ti kažeš. Ali prvi put kad mu okreneš leđa, on će opet po starom da nastavi. Jer njemu se nije upalila lampica, još uvek da je porešio. Ne možeš ga dobiti ni kad ga podmitiš, jer on će onda raditi za tu platu. Znači, jedini način da se zaista pokaje je krene drugim putem. A to se dešava samo onda kada je slobodan. I zato ne treba da se plašimo tuđe slobode, bez obzira kako taj čovek projavljuje tu slobodu. Ne treba da se plašimo u smislu da treba da prihvatamo čoveka i da kroz ljubav pokušamo da ga menjamo. Kako Sveti Grigorije Bogoslov kaže, uslov svih uslova za to je najpre da prvo promenimo sebe. Prvo promenimo sebe i zapravo to je jedini način da sobom, počevši patrijarh Pavle, kažu da nije, oni koji ga poznaju, da nije puno govorio. Evo ja puno govorim, on nije puno govorio. Kaže, bilo dovoljno samo da se pojavi i već u ljudima izazove mnogo dublju i mnogo veću nego 5 sati nekog govore. Upravo zato svojim primjerom. On je živo evanđelje. Znate, živo evanđelje, život evanđelje. Njegov je život bio evanđelje. Da popravljamo sebe i da time pomognemo i drugima da i oni. Dakle, nikako, ne znam ja, pretnjama, ucenama, svađama, prepirkama. Kažem vam, nekad sam i sam mislio da to tako može, ali i da je jedini način ljubav. I imao sam prilike da su neki ljudi upravo i omešali srca upravo zato što su. I verujte da je bolje od 100 ljudi trojicu tako pridobiti, nego da imate 100 robova. Dok je čovek rob, njemu se ne pojavljuje ikon. Eto, da ne dužim, ja više ostavio malo. Za uvodni deo je taman dovoljno inspirativno. Ja sam ispratio pažljivo, ja i duše čitam Aleksandrove tekstu, znam, pratim njegov misao, ali večeras dve su mi tu stvari ovako bile zanimljive, mislim inspirativne, negde bi možda to mogli ovako i da razradimo. To je onaj njegov akcent, znate, kao upodobljavanje volje, kakav Božje volje. Znate, to je podvig u stvari. Imate Božju volju, i na kraju krajeva koja je i formulisana kroz zapovesti, ali imate i šire stvari koje su zapovesti. Zapovesti Božje su tu negde svetionici da negde ne zalutamo. Ali i šire Božja volja nekad se ispunjava i konkretno na životima svakoga od nas. Nije nekad lako Božju volju. Zato nam je potrebno da imamo i nekog duhovnika dobrog i da ljude koji su oko nas, koji nas vole, koji nas poznaju, koji mogu da nam kažu neke stvari prosto za nas, da vidimo na koju stranu idemo i kroz njih će nam nekad Bog progovoriti.
Ali ta stvar, znate koliko je to važno, znači živjeti tako da svoj život, svoj način života, svoje dela, reči, misli usklađujemo sa onim što je zakon, što je volja Božja. Tu je negde podvig. Ne merimo ga gramažom hrane ili ne znam kvalitetom, nego prosto znači sa time kuda smo usmereni. To negde dopalo mi se to na čemu je insistirao brat Aleksandar, malo ljudi o tome razmišlja. A pazite, svako jutro mi to slušamo na jutarnjoj službi. Nauči me tvoriti volju tvoju. Svako jutro se to čita, svako jutro. To prođe negde čovjek, to prosto, znate kako uđe u neki ritami, ali to je suštinska rečenica, pazite. Jedna najvažnijih rečenica na celom psaltiru. Nauči me tvoriti volju. To reče otac, nije ni lako shvatiti volju. Da. Nije ni Hristu bilo lako da shvati. Kako da shvatim, šalješ me na krst? Ubit će me u najstrašnijim mukama. Ali opet šta je rekao? Ne kako ja hoću, nego volja tvoja neka bude. To je, kako da kažem, to je tipično iz ljudske prirode izašlo. Ali one popravljene ljudske prirode, one novoga dana. Ništa mi nije jasno trenutno. I dopalo mi se ovo što je brat Aca rekao, da zaista vrhunska projava ljubavi kad vi spremni da preuzmete i grijeh do drugoga čoveka. Imate dosta, recimo, kažu starac tada je govorio stalno da je moliti se za drugog čoveka, ravno prolivati krv za njega. Ti kad se moliš za njega, preuzimaš i njegova iskušenja. To nije jednostavno. Kogod se moli za drugog čovjeka iskreno, ne ono na brzinu što kažu da nešto tu iščita, nego baš onda čovjek ima taj opit, koliko je to teško. I sad recimo, ja sam tu imao jednu nedoumicu nedavno, razgovarao sam s jednim sveštenikom pitanja šta da radim recimo kad ti se pojavi čovjek koji je recimo prevario ženu. U braku su, imaju decu, prevario ženu čovjek. Šta da radim, pazi, ja mu dam epitimiju neku i sve, i šta i kako, i ovako ćemo, onako ćemo i to. Tada mu kažem, ako ga žena pita, da li si me ikad prevario? Šta da mu kažem? Da li da mu kažem, reci, jesam, brate, kako ćeš je gledati u oči drugačiji čoveč, ili negdje ja sam, što kažu, polazio od nekog imperativa istine. Da dobije oproštaj od nje. Da imaš imperativ istine, prosto, znači, ako živiš u istini, ali opet s druge strane, propašće brava, kako će žena da reaguje, šta da radim tad čoveče. Bio sam u nedoumici velikoj, nisam znao šta da kažem čovjeku. I on mi je rekao, imam, kaže, rešenje, imam rešenje, kaže. I kaže mi ovako, ima, kaže, jedan, rekao mi je koji duhovnik, kaže, on je imao slučaj sljedeći. Žena, znači drugačije nego to, kaže, žena je dugo muža varala i međutim nešto se probudilo njoj i došlo je kod njega. I on je njoj rekao ovako, možemo da rešimo problem, ali moraš da me slušaš u svemu što ću ti kažem. Prva stvar, ajde ovako ćemo da uradimo. Od danas to nećeš činiti, a ja ću tvoj greh preuzeti na sebe. Pazite sad težinu te rečenice, ovo što je otac Aleksandar, što je brat Aleksandar govorio. Pazite, strašno teška rečenica, ja ne znam, treba se osmijati na to. Ja ću to, kažem, sebe da preuzmem, ja ću da odgovaram za to. I molit se Bogu, ali pod uslov da ti danas to ne počiniš. To je prvi uslov. Drugi uslov jeste, što kažu, možeš imati neku epitimiju, svakoga ćeš dana, kaže, u sebi govoriti 7 puta 50 psalam. Do kraja života. Jer to je onaj psalam, znate, koji je David spevao iz osjećaja pokajanja i zna se šta je to. Znači, to će svakog dana, kaže, raditi. Treće, dužna si svoga muža da trpiš u svakoj mogućoj sitnici. Pa nek je čak grizalo, ne znam kako, nek ti kaže šta god, paži sve u redu. I to će ti biti, kaže, delatna epidemija, znaš, tako će se očistiš. A ako te bude pitao, jesi li me ikad prevarila, reći ćeš nisam. Tako što ćeš u glavi da kažeš iz poslušanja prema duhovniku će to da kaže. Pazite, to treba reći čoveč Božji. Znači, to je postavio i onda na kraju rekao, ali, ako se desi, i sad pazite, kako je on to postupio, jer on kaže, ako bi drugačije odgovorila, onda će dovesti u pitanje brak, deca su tu, stradaće i prosto on je negde morao, on je bio na krstu, duhovnik je bio na krstu, i on je negde preuzeo. Ali pazite kako je završio, rekao je ovako, ali, ti si dužna ne da mu budeš verna samo ono telom, ono što se nego tu je tvoj rat od danas. Znači, o ovome ne govorimo više. Govorimo o tome da si dužna da na ovom nivou vodiš rat, misleni, borbeni. I kaže, ako bi se, ne daj Bože, desilo da opet padneš na greh koji si bila,
dužna si tog trenutka da odeš i da možeš sve kažeš. I pazite, prošlo je ne znam koliko godina, nikad više to nije uradila. Sve se promenilo, sve, ali ovaj čovjek je, vidiš, imao tu, to kaže otac Aleksandar, tu strategiju ljubavi, žrtvene. Iskreno vam bude, ja sam stvarno bio u nedoumici kako to još ima, ali kada mi je ovaj čovjek to ispričao, stvarno, to vidite koja je to, nije lako biti duhovnik. Ja uvijek za sebe kažem, ljudi, ja nisam duhovnik, ja sam sveštenik koji je to ispoveda i sve ono gdje mogu, ovdje znate, kad dolaze kod nas ljudi sa nekim težim duhovnim problemima, ja im kažem, ja sam lekar opšte prakse. I za ono a za te ću slati kao specijalista. I zaista ima nekoliko duhovnika koje poznajem, koji su specijalisti, verujte, za neke probleme. I to je dobra tema isto, o duhovništvu, nažalost, tu postoji... da, vrlo duboka tema. Sve i svašta, dakle, Ali eto, ovo mi se dopalo, što je brat Aleksandar na to, ljubav je uvijek žrtvena stvar. Ja sam, još uvijek to pitanje postavljam sebi, ali nekako nalazim već i odgovore kod svetih otaca, čak sam i našem ocu Nektariju postavio to pitanje. Ogradio sam se da je to moje razmišljanje, dakle, nikad nije u pravoslavlju bio problem da čovjek razmišlja. I nekada kada razmišljaš, pa to razmišljanje ne bude možda uvijek da si u pravu, nisi odmah jeretik. Jeretik je, znate kada, kad počneš da deliš crkvu, deliš neko učenje i onda crkva kaže nisi čovječ u pravu, ja jesam u pravu i onda povučeš deo naroda, onda si jeretik. A da razmišljaš ovako i da postavljaš pitanja i da onako dobijaš odgovore, to je uvijek bilo normalno. Ja, eto, tako mene kao teologa i kao hrišćanina, evo, oči sad mogu da kažem i muči jedno pitanje na neki način, što, evo, govorili smo sad o ličnosti. Biti živ znači biti u zajednici. Sam pakao vam je zapravo samoća. I onda sam ja postavio pitanje, pošto sam ja utemeljen na odnosima, ne samo prema Bogu, pazite, Hristos nije odvojio te dve zapovesti, kaže, druga je, kaže, ista kao i ova, ljubi bližnjega svoga. Bog i bližnji. Ni samo Bog, ni samo bližnji, nego Bog i bližnji. I onda sam ja postavio, mučilo me jedno pitanje, pošto ja imam puno bližnjih koje volim, i nisu, nažalost, svi crkveni, a ja ih volim, i ako nisu crkveni, možete vi čoveku sada da, on je crkven, nemoj da ga voliš, kako da ga ne voliš? I onda sam ja razmišljao kako će Bog da postupi, da li će on da razvaja, ako mene znači, to ja izložio kao hrišćanin, idem bar na liturgiju, šta će biti sa mojim bližnjima? Da li će njih da odvoje od mene? Pazite, ako ih odvoje od mene, onda zapravo on kida one odnose kojima se i temelji moja ličnost. I od mene praviš jedno bezlično stvorenje. Nekako ja razmišljam u tom pravcu da Bog, spašavajući jednog pravednik za sobom vuče. I našao sam to potporu mom, ne kažem da sam u pravu, ja zato i pitam. Otac Nektar mi je odgovorio, bit će samo da se ne remeti njihova sloboda. Ali našao sam recimo kod svetitelja, našao sam kod vladike Nikolaja, pazite, volio bih i u paklu biti samo Srbi Bogu da se traži. Pa, hoće čovjek u pakao, samo Srbi da idu sa Bogom. Znači, šta on rekao drugo? Bože, izvini, neću s tobom, samo njih uzme, a mene. Znači, onda sam našao kod apostola Pavla, isto se molio za svoje Jevreje. Bogu, isto tako. I mene, kaže, liši spasenja, samo njih, kaže. Grigor je bogoslov isto. Dakle, nalazio sam to da, bukvalno ljudi kažu, šta mi vredi Bog bez bližnjih. Nije ovo, možda malo para uši, možda je malo strašno čuti, kako sad to, pa Bog je Bog. Pa jeste Bog Bog, bez njega nema bića. Ali čovek isto bez bližnjih nije čovek. I zato ja nekako u mojoj glavi razmišljam i verujem da... Ti Siluana voliš, imaš ko Siluana taj odgovor? Pa da. Imaš ko Siluana, znaš ono, kada je on svako večer se molio, svi mi imamo te neke trenutke kada nije jednostavno, prosto i kleknemo i padnemo i borimo se i negdje s Bogom se rvemo, prosto to, tako to bude. Izrael, to je znači da treba ti se s Bogom. Ne može bez toga. Da. I sad recimo Siluan imao te epizode. Siluan je bio čovjek koji je i telesno, duhovno, duševno bio strašno jak čovjek. I mnogo da podnese, prosto, razume. Takav čovjek, takve konstrukcije. Ne, on mogao da podnese takve neke izazove koje vjerojatno većina nas nije mogla. I onda je on svako večer Bogu se molio i plakao. Baš iz tog razloga to, znaš, plakao, kako će mnogi. Neće se svi spasiti. A on kaže njemu, ali ti znaš da ću ja, god već je tamo napisano, svakoga koji je makar jedan jedini put u životu mene iskreno zazvao. Mislim, makar jedan jedini put iskreno obratio, koji je makar jedan jedini put. Znate ono, kao kad dete uhvati majku pa je vuče za... A on kaže, što ja ovoliko patim onda? Što ja oko? Askezu, jel? Da, a Gospod kaže, kaže, ali vi takvi ćete se nazvati mojim prijateljima.
Mnogi su stanovi, kaže, u domu oca. Da, sad mi ne znamo, mi stvarno ne znamo šta će to biti. Ja sam isto to pitao oca Nektarija pre 20 godina, ja sam imao neka svoja pitanja, ja sam ga pitao kako će Indijanci, oče, ne znaju za Hrista, šta će biti sa njima, čovjek. A kaže meni otac Nektarije tad, vidim kako će njima biti suđeno, a on kaže meni, vidi, ne znam kako će biti suđeno Indijancima, a znam kako će meni i tebi. Tako da, Sveti Grigorije Nijski, apokatastaza. Ili imate vi neko pitanje? Ja imam dva. Ona je bruca, što sad drži se dobro. Nije. Prvo pitanje koje me u principu više zanima jeste da nam kažete nešto o vašoj naučnoj disertaciji koju spremate, onako da nas zainteresujete, da pročitamo čim se pojavi u biblioteci. Drugo pitanje jeste, vi ste osnivač onog sajta crkva.net. Jedan od osnivača. Meni to na neki način nije uspelo da... Ušla sam čim ste objavili, ali nešto se nije mi bilo prijemčivo i odmah sam se ugasila. Pa bih voljela s te strane isto da čujem... Nemoj da se ugasiš. Ne. Tiče disertacije, pa da kažem da sam negdje na 2/3, tako, nekih 170 i nešto strana. Blaženi Avgustin beš, ali tako? Da, radim ličnost i suštinu u triodologiji Svetog Grigorija Bogoslova i Svetog Avgustina. Poredim njih dvojicu. Hoću malo da pomerim neku mainstream egzegezu Avgustina i to mislim da ima osnova za to. Ako Bog da, ja planiram da je završim pisanje negde do kraja leta će biti. Moj mentor, Vladika Maksim, dok mi svoju nemilosrdnu akriviju, pogotovo što je Sveti Avgustin u pitanju, on je malo kod nas trajnut, naš već. Upoznaćeš se tek, prva godina si, jel? Prva, ali pratim. Upoznaćeš se kako se tumači Avgustin, ja tu sad pokušavam malo da promenim, vidjet ću koliko ću to uspem. Ako da Bog kažem, bit će gotovo do kraja avgusta, a odbrana do godine u Narodnoj akademskoj godini, nadam će biti. Što se tiče tog... Koje su osnovne misli? Osnovne misli, pa ne znam koliko sad to njima interesantno, tema je u suštini duboko i filozofska, dakle, bavi se bićem, ontologijom, pojmom ličnosti, pojmom bića kod dvojice. Dakle, ličnost i suština, jedinstvo Boga. Jedan Bog je jedan otac, jedan Bog je jedna suština, u kakvom je to odnosu. Dakle, dosta jedna ovako kompleksna tema, kako da kažem, o tom potom. Pojavit će se pa ćemo da... A ove... Što se tiče elektronike, ja sam se malo sad i povukao iz toga. Ne u smislu, aktivan sam na Facebooku, na onom svom privatnom nalogu, tu objavljujem neke svoje misli i tako to, da. A ovamo što se tiče žive reči utehe i te društvene mreže, malo sam se povukao, ponekad i tamo na mreži objavim, prosto jer više nemam vremena. Dakle, zaista mnogo imam obaveza i nekako ne mogu da stignem da sve to uradim, ali ja ne volim da radim stvari površno, da samo se zove da radim. Uglavnom, učestvovao sam u osnivanju toga, tu su i dalje ljudi koji to vode. Ja sam jedan od administratora, mada ne obavljam ako zatreba nešto. Ali koja je u stvari funkcija? Pazi, funkcija nije loša, dakle, dobra ideja bila na početku, da li će to da zaživi, Bože moj. Znaš kako, uvijek sve treba prođe recepciju. Evo, bio je sabor, neki kažu Vasijanski, to tek treba da vidimo da li je Vasijanski. Dakle, znate, sabor se održi i onda ide na recepciju, na prijem. Ako ga mnogi prihvate, ako ga prihvate kao Vasijanski, on će biti Vasijanski. Tako i ovo. Ako bude prihvaćeno, bude, ako ne... Naša sestra Zorka sinoć nije slušala izgleda pažljivo predavanje oca Miloša, pa sad vrti mobilni telefon. Moram ovo da vam pokažem sliku. Nemoj da prekidaš predavanje sa tim tvojim virtualnim tamo ekskursima, nego slušaj čovjeka. Sestra Jela, izvolite. Interesno, opet ste pomenuli to preuzimanje greha. Kao vaš lični greh, kad ste vi nešto, dobra volja, da umanjite težinu nekom drugom čovjeku, na neki način daje neki plus, se sjedinjava sa onim vašim... Da vam kažem, tu se prvenstveno možda nije baš ni dobar izraz, možda malo zbuni preuzimanje greha, nego, ja sam to komentar, hoću da se dopunim, više se radi o preuzimanju čoveka. Dakle, o bezuslovnom preuzimanju čoveka. Ljubavi prema njemu. Dakle, ostajanje, znači, asketika se ogledava hrišćanska u tome, u vašoj snazi, da vi ostanete u zajednici, da imate čoveka pred sobom, da mu ne okrećete leđa, iako je on, znači, to znači preuzeti sve na sebe, poneti tog čoveka. Breme, kaže, nosite bremena jedni drugima. Šta to znači? Pa trpite se, nemojte da kidate zajedno. Jer u tom kad kažete doviđenja, ti si izneverio moje principe, izneverio si moje principe. To okrećem ti leđa, to je ikona smrti. To Gospod govori, ne to,
ni po koju cenu. Opštenje mora da opstane, ljubav mora da opstane. A iz nekog opet ličnog iskustva mogu da vam kažem, kada nekoga puno vole, ta ljubav zaista briše greh. A neka se onda Da, sve to ne znači relativizovanje, pazite, relativizovanje greha. Ali moramo shvatiti šta je greh. Opet ni greh nije povreda nekakvih, pa čak nazvali Božijim principom, neka pravnička, Božijom pravdom. Nije to u pitanju. Koren je greha, a Martija kažu, okretanje života umesto ka drugome, ka Bogu i bližnjem, ka samome sebi. I vi analizirajte malo, uđite u svoju psihu, koji god greh čovek da čini, samoljublje. U svakom grehu, ono što nazivamo grehom, što kažemo nevaljač, u korenu svega toga je osnovna, onaj praiskonski greh. Samoljublje, samoljubivi smo, zato i varamo, i lažemo, sve da čovek je sveo život, šta? Da napravi sebi hemiju, da mu bude lepo. I onda imamo odnose, naravno, nije čovek, on i tada nije bez odnosa, ali odnosi su tu da meni ugađaju. Pravilima, dok ne prijaš, fino je, imate odnos muškarac, žena, slažu se lepo, sve prijaš mi, lepa, zgodna, fina, pametna, obrazovana, i onda među vremenu se pojavi druga, ti si nešto malo, nisi radila na sebi, ne više mi odgovaraš, ajde doviđenja. Znači šta, ne ugađaš mi više. I koren svakog greha je to. Dakle, kada shvatimo šta je istinito biće, pošto sam pričao, onda ćemo i shvatiti šta je greh, to je suprotnost toga, i znaćemo kako da se borimo protiv njega. Zato je ovo što kaže, ljubav tvori sve. Ljubav tvori sve. S ovom ćemo mišlju da završimo, mislim da je to što kažu stvarno rekapitulacija cijelog ovog programa. Tu ćemo mi još o našem bratu Aleksandru, meni je žao večera što nije bilo više ljudi, sinoć imali 500 ljudi ovdje na platovu, otac Miloš Veselin dolazio i do kasno je to bilo i da su ljudi se umorili malo, znaš, pa ćemo da pozovemo malo više ljudi dođe, ali svakako će elektronski dostupno za mnoge. Aleksandre, hvala ti još jednom, eto želimo bližnjih da pomognemo